Dame i gospodo novinari, uvaženi predsjedniče vlade gospodine Orban, poštovani ministri u vladi Republike Mađarske, ministri u vladi Srbije, poštovani građani Srbije, pre svega i pre nego što govorimo o suštini i sadržaju naših razgovora, želim da se zahvalim Viktoru Orbanu i članovima njegove vlade na tome što su prihvatili naš poziv i moj poziv da dođu u Niš. I Niš je strateški veoma značajno mesto u našoj zemlji i mnogo vam hvala što ste veliki broj ministara doveli ovde u Niš. Sa nama je juče bio i ministar unutrašnjih poslova Mađarske koji je morao da otputuje u Varšavu, ali hoću da kažem da srpski narod i građani Srbije to i tekako umeju da poštuju i veoma, veoma smo vam zahvalni na tome i mislim da je po tom pitanju vaša poseta, poseta vašeg kabineta u ovom delu Srbije od istorijskog značaja. Republika Srbija i Republika Mađarska imaju istinske i iskreno prijateljske odnose. Kao dvojica premijera saglasili smo se da su naši odnosi u ovom trenutku u političkom smislu na najvišem mogućem nivou. Najvišem nivou međusobnog razumevanja, rekao bih, potreba i jednih i drugih. Naš odnos prema Mađarima u Srbiji, rekao bih, i tekako dobar odnos Mađarske prema malom broju Srba koji žive u Mađarskoj, samo su za našu školu i biblioteku uložili 650.000 evra Nikola Tesla u Budimpešti. Dakle, naši odnosi su u svakom pogledu dobri. Naš smisao dolaska danas i, rekao bih, naših razgovora ovde u Nišu jeste da unapredimo odnose između naših biznismena, naših poslovnih ljudi, da unapredimo ekonomske odnose, iako je Mađarska 7. trgovinski partner po veličini Republici Srbiji, mi svakako njima nismo 7. Oni su nama, imamo trgovinsku razmenu na nivou od 1,1 milijarde iz 2015. U 2016. je ta razmena nešto viša, naš izvoz u Mađarsku je nešto porastao i uveren sam da u narednom periodu ti ekonomski odnosi mogu da budu još bolji. Razgovarali smo u nekoliko nivoa. Najpre međusobnom dodatnom privlačenju investitora, dakle i Mađarska želi da privuče naše srpske investitore, kao što mi želimo da privučemo dodatno mađarske investitore i mađarske investicije i u Vojvodinu, ali ne samo u Vojvodinu, već i u druge delove Srbije. Zato je za nas od posebnog značaja i danas otvaranje ekspoziture OTP banke ovde u Nišu. Takođe razgovarali smo o saradnji u poljoprivredi, rekao bih i u poljoprivredno-prerađivačkom delu i već je uspostavljena saradnja između naših ministara. Istovremeno od velikog značaja su infrastrukturni radovi ne samo na pruzi Beograd-Budimpešta, već i na pruzi Segedin-Baja-Subotica, takođe i na Y kraku koji ide ovamo na Kelebiju, tu smo mi radove već počeli, ali i danas smo obišli premijer Orban i ja i put Prosek-Bancarevo 8,5 kilometara, videli ste završenog, savršenog, gotovo rekao bih autoputa, prelepog autoputa koji na izvestan način zaobilazi Sićevačku klisuru i mi time povezujemo i Budimpeštu sa Sofijom i Istanbulom na najbrži mogući način. Za, rekao bih, 7 ili 8 sati, za 8 sati u budućnosti biće moguće da bez problema dođete od Budimpešte do Istanbula, što u mnogome ojačava i ekonomske potencijale Mađarske, a o Srbiji da i ne govorim. Mislim da je od izuzetnog značaja i to što smo kao i uvek razgovarali o saradnji u oblasti irregularnih migracija, borbi protiv terorizma. Tu naša ministarstva i unutrašnjih poslova i odbrane imaju izuzetno dobru saradnju. Spremni smo da uvek takvu vrstu saradnje unapređujemo i učinimo još boljom. Zahvalni smo Mađarskoj na istinskom i iskrenom podršci na srpskom evropskom putu. Zahvalio bih se i Viktoru Orbanu na tome i Peteru Sijartu, jer ono što je Peter Sijarto govorio u Briselu na IGC-u, dakle na konferencijama koje su za nas od izuzetnog značaja. Čini mi se da niko drugi u Evropi na takav način nije izgovarao i Srbi umeju da budu zahvalni i veoma smo vam zahvalni, dragi mađarski prijatelji, na toj iskrenoj, toploj i otvorenoj podršci. Mnogi drugi i kada nas potapšu po ramenu u bilateralnim razgovorima to ne ponavljaju na tako otvoren i neskriven način kao što to vi činite na svakom mestu pa i u Briselu. Takođe, razgovarali smo o našoj saradnji u oblasti turizma i to sam posebno imao razgovore sa premijerom Orbanom vezano i za dolazak sve većeg broja kineskih turista u Srbiju, kako i na koji način da se povezujemo, ali smo razgovarali o banjskom turizmu i korišćenju, rekao bih, mađarskih iskustava i privatizaciji banja i pravljenju mnogo boljih mesta za dolazak i domaćih i stranih turista u banje nego što je to slučaj danas. Takođe, razgovarali smo i o dodatnom povezivanju elektroenergetskih sistema, pravili smo i prve sporazume oko gasnog transporta, dakle, u gotovo svim sferama društvenog života unapređujemo naše odnose, a ja bih samo još jedan put rekao u ime i građana Niša, za koje znam da je bilo i problema u saobraćaju, ali tako je to kada na neko vreme postajete glavni grad i kada važni ljudi dolaze u vašu zemlju poput Viktora Orbana. Još jedan put da se zahvalim svim mađarskim ministrima, mađarskoj delegaciji, posebno vama, predsedniče vlade, gospodine Orban, na tome što ste bili ovde u Srbiji, ste uvek dobrodošli i nadamo se da ćemo i sledeće godine u nekom drugom delu naše Srbije moći da vas ugostimo. Veliko hvala, građani Srbije su na prijateljstvu i na tome što ste činili za nas veoma zahvalni, a ja želim da se zahvalim dodatno i Ištvanu Pastoru, predsedniku Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, koji je u svakom trenutku bio most između naših dveju vlada, pomagao našoj saradnji, doprinosio iskreno i, rekao bih, otvorenog srca, uvek podržavajući sve što je najbolje i u Mađarskoj i u Srbiji. Hvala još jedan put. Mi smo zahvalni Viktoru Orbanu i mađarskoj vladi na ulaganje u našu zemlju i za nas to ne predstavlja nikakav politički problem. Bilo je oni koji su hteli od toga da prave politički problem. Mi ne vidimo politički problem jer za nas je od velikog značaja svaka mađarska investicija, od Masterplasa do TISA Automotiva i svaki put kada se zapošljavaju ljudi, bilo da su to Mađari ili Srbi, to je za nas odlična vest i to je za nas nešto što ćemo da podržimo. Dakle, mi smo spremni da podržimo i mađarske investitore koji dolaze u našu zemlju, sa nekima ću se danas i lično sastati ovde, a svima ćemo se obratiti na biznis forumu, ali smo spremni da podržimo i sve domaće, dakle i Mađare koji žive u Srbiji i Srbe iz bilo kog dela Srbije koji imaju svoj biznis plan, koji imaju svoju ideju, jer ove godine i mi, ne bih rekao slučajno, već namerno, zahvaljujući odgovornom, ozbiljnom i disciplinovanom ponašanju, imamo više novca da uložimo. Dakle, mislim da je to za nas važno. Mi sutra krećemo, sutra, preko sutra ujutru već će biti kod prvih penzionera, idemo sa isplatama jednokratne pomoći za penzionere u našoj zemlji, ali uvek imamo više nego dovoljno novca za podršku, za subvencije, dakle i za podstrekivanje investiranja u našu zemlju, a posebno smo zainteresovani za mađarske investicije. Mislimo da naša trgovinska razmena u narednom periodu može dostigne 1,5 milijardu evra. Posebno bismo mi želeli da naš izvoz dostigne najpre 500, a zatim i 600 miliona evra i daćemo sve od sebe da se po tom pitanju odgovorno ponašamo. I još jedan put hvala vladi Mađarske na izvornom novcu. Ono što je za nas od posebnog značaja, mi po tome preduzimamo i tekako značajne mere. Mađarska to uvek može brže od nas. Nama je posebno teška ta deonica Beograd-Novi Sad i zbog velikog broja naseljenih mesta i kao što znate mi sa Rusima radimo Stara Pazova-Novi Sad, rekonstrukciju pruge sa Kinezima smo potpisali sada u Rigi, prugu Beograd-Stara Pazova mislimo oko 320 miliona evra, to je onako velika suma novca, ali i teško područje za izgradnju pruge. Ali uskoro možete očekivati da Beograd-Novi Sad stignete mnogo brže centar Beograda, centar Novog Sada, nego što stižete i najboljim i najbržim automobilima, čak i kad prekoračujete zakonska ograničenja, zakonska ovlašćenja. Tako da, kao što vidite, mnogo toga radimo i ja sam, ne samo zbog toga, politička podrška koju Mađarska pruža nama i koju daje rezultiraće uvek dobrim i boljim ekonomskim odnosima, jer će to osetiti i mađarski i srpski privrednici. Ali na toj političkoj podršci veoma smo zahvalni Viktoru Orbanu i njegovoj vladi i to je jedan od razloga, zahvaljujući njegovoj vladi, naravno mi tome nismo smetali, doprinosili smo koliko smo mogli, ali zahvaljujući njegovom drugačijem odnosu prema Srbiji i poštovanju koje je pokazao prema Srbiji, mi imamo danas najbolje odnose u našoj savremenoj istoriji. I rekao bih u našoj sveukupnoj istoriji, ako analizirate našu istoriju, nikada Srbija i Mađarska nisu imala ovako dobre odnose kao što imaju danas. Mislim, Ištvane, da nisam preterao. Nisam, dobro. Mi smo juče dosta vremena proveli zajedno, posetili smo Nišku tvrđavu, muzej arheoloških nalazišta ovde u Nišu, posetili gradsku kuću, jednu malu izložbu naših odnosa, bili na večeri, imali mnogo vremena da razmenimo mišljenje po tom pitanju. Uglavnom sam ja slušao i učio od gospodina Orbana, želeo da čujem kako on sve vidi, rekao bih i s jedne i s druge strane Atlantika, ali i šta je ono što se zbiva u Aziji i u odnosima sa Ruskom federacijom, tako da mi smo izvukli zaključke, mi smo, ili posebno Srbija, nije dovoljno velika da bi ulazila u sva svetska pitanja, da bih to posebno komentarisao, ali smo izvukli zajedno određene zaključke šta nam je činiti, kako nam je, šta je to potrebno da se ponašamo, da zaštitimo svoju nezavisnost, svoj suverenitet i Srbije i Mađarska i da obezbedimo ekonomski progres i za jednu i za drugu zemlju. I što se Srbije tiče, a uveren sam i što se Mađarske tiče, mislim da, bez obzira na tešku ekonomsku krizu sa kojom se dobar deo zapadnog sveta suočava, a mi ipak najveći deo robe izvozimo u zapadnu Evropu, da Srbija jeste na sigurnom putu i da godine koje su pred nama će doneti Srbiji samo bolje rezultate. A Viktor ima i više znanja i više iskustva po tom pitanju, te verujem da će Mađarska nastaviti svoj uspon kao i do sada. Mi smo danas prikazali sve ono što radimo u Srbiji na putnoj, pre svega autoputnoj mreži i što je od značaja, rekao bih, za celu Evropu. Danas je Viktor Orban rekao jednu važnu stvar na zajedničkoj sednici naših dveju vlada i ljudi u Srbiji bi to trebalo da znaju. Dakle, Višegradska grupa, to su 4 zemlje, Mađarska, Slovačka, Češka i Poljska, imaju sa Nemačkom 30% veću trgovinsku razmenu nego što Nemačka ima sa Francuskom i 30% veću trgovinsku razmenu nego što Nemačka ima sa Amerikom. To ukazuje na narastajuću snagu centralne Evrope, Višegradske grupe. Mi i infrastrukturno i ekonomski i stepenom rasta, procentom rasta želimo da se približavamo centralnoj Evropi, jer mislimo da u centralnoj Evropi i na Balkanu imamo izvanredan potencijal za rast, verujemo da to možemo da unapređujemo u budućnosti. Upravo zbog toga smo razgovarali o našim međusobnim infrastrukturnim projektima koji nisu samo putevi i železnice, razgovarali smo i o infrastrukturnom povezivanju naših turističkih potencijala, o zajedničkoj ponudi za lica koja dolaze sa trećih tržišta, u određenim sferama o zajedničkom izlasku na treće tržišta. Razgovarali smo o tome kako da napravimo jednu turu od Budimpešte do Beograda, da uvežemo u to Palić gde se očekuju nove mađarske investicije, kako da uvežemo Novi Sad, kako da to sve uradimo. Razgovarali smo naravno o Y-kraku, mi smo od ukupno 26 miliona evra, to je naš posao, do sada izdvojili 3 miliona evra ove godine, sledeće godine ćemo, mislim, 7 ili 8 miliona, ali svake godine ćemo to da povećamo, naredne 2 godine završit ćemo Y-krak. Razgovaramo o Baja, Segedin, Subotica, to je veoma važno zbog takozvanog commuting, spajanja mađarske populacije, dakle Mađara koji rade i žive sa obe strane granice, tako da je to nešto što je od interesa, razume se, za Republiku Srbiju i za deo našeg življa. Mi danas imamo, prvo, Mađarska je uvek bila pouzdan partner, mi, kao što znate, preko Beregova primamo, preko mađarske teritorije primamo gas i sve što gasa imamo primamo odatle, ne samo za stanovništvo, već i za naš industrijski kompleks. Sve što gasa dobijamo primamo iz Mađarske, dakle, i nikada nije bilo problema, za nas je Mađarska veoma, veoma pouzdan partner. Ne samo to, zahvaljujući vladi Viktora Orbana, mi smo izbjegli ulazak u tarifni sistem i radimo danas po novom dogovoru koji je potpisan, dakle, oko gasnog transporta, koji je povoljan, razume se, i za Mađarsku, ali vrlo povoljan i za Srbiju, povoljniji nego što je bio. Ja ne bih dalje u detalje da ulazim, ali sam veoma, veoma zahvalan vladi gospodina Orbana i Viktoru lično na tome. Srbija po tom pitanju, bar do 2019. rekao bih, ne moramo uopšte da brinemo, iako i mi gradimo i gradit ćemo veća skladišta da možemo makar godišnju proizvodnju gasa, odnosno godišnje potrebe gasa uvek da imamo u našim skladištima. Hvala i na ovoj ponudi da možemo da čuvamo i svoj gas uvek i u Mađarskoj, a nadam se da ćemo i na druge načine uspeti da rešimo pribavljanje gasa ukoliko bi Ukrajina isključila iz bilo kojeg razloga mogućnost protoka ruskog gasa ka teritorijama Republike Mađarske i Republike Srbije. U svakom slučaju, i u konkretnom ovom slučaju, bilo je potpuno jasno da imamo veoma dobru saradnju i da uvek možemo da se oslonimo na naše mađarske prijatelje.